Pa nama to mnogo puno znači. Ja ponovo koristim priliku da se zahvalim gospođi Slavici Đuki Dejanovi koja je imala razumevanja. Vi znate da smo mi prošle godine dobili 10 miliona, međutim zbog kratkoće vremena nismo mogli da izvodimo radove, pa smo bili prinuđeni da određena sredstva vratimo ministarstvu. Ove godine smo dobili 13 miliona i 700 hiljada od ministarstva, znači više sredstava nego prošle godine. Mi smo iz budžeta izvodili 5 miliona i 100 hiljada. I to je ukupno ovaj projekat vredi oko 18 miliona i 800 hiljada i očekujemo da ti radovi budu završeni početku decembra i valjda će biti ono što se svi nadamo, da posle toga nema lista čekanja u vrtićima. Tražit ćemo od Vlade Republike Srbije i Komisije za dozvoljavanje zapošljavanja da nam dozvole da primimo određen broj vaspitača i medicinskih sestara i da Pirot bude jedan od retkih gradova gde deca, mogu sva deca da se upišu u vrtić bez lista čekanja. Sva deca po meni moraju da budu socijalizovana. Ne vidim razloga zašto bi neko dete imalo mogućnost da ide u vrtić i drugo da nema mogućnost da ide u vrtić. Smatram da sva deca i tako i treba da bude i tako će biti.